Ja sam opet subjektivni, smo prijatelji, tako da uzmite moje reči sa ogradom. Prvo, Nemanja Šarović, za razliku od svih ovih ljudi na desnici, ima ogromno iskustvo. Koliko ja znam, on je bio 4 mandata poslanik, bio je dobar poslanik, ima čelične živce i apsolutno poznaje i upravno pravo i skupštinsku proceduru i ima dobro pamćenje. I to je apsolutno ga čini vrlo nezgodnim protivnikom. S druge strane, najbolji dokaz da on nije po volji Vučiću, za razliku od ovih drugih koje smo pominjali, jeste njegov izlazak na beogradske izbore na prošlim izborima. Mm-hmm. Vi se sećate da on tada nije imao kontrolore i da je nenormalno na nekim mestima gde imao kontrolore, imao je duplo više glasova nego na onima koje nije imao, što pokazuje da apsolutno je sistem zatvoren i svako ko nije pod nekom vrstom kontrole će doživjeti šikanu. Ajde da upotrebimo taj izraz iz radnog prava. U tom smislu, dovoljno je da uporedite njega i mi, pa ćete da vidite da ga nema na nacionalnim frekvencijama i tako dalje, i tako dalje. Šta hoću da kažem, treba razlikovati broj pregleda simpatije naroda od organizacije koja će biti pod udarom Aleksandra Vučića. I u tom smislu Nemanjin primjer je dobar, a što se tiče optužbi da je on bio SRS i tako, pa bio sam i ja. Ali ti koji optužuju i sa neke visine razmatraju tu političku karijeru njegovu i svih nas koji smo bili tamo, treba da imaju u vidu da je predsjednik Republike bio naš generalni sekretar. Pa to tim ljudima ne smeta da sarađuju s njim. Ako smo mi bili u SRS, pa gde je bio Vučić? Vučić je bio na višoj funkciji od mene i od Nemanje. Mi jesmo bili među dvadesetak ljudi u toj velikoj stranci, ali Vučić je bio među prvih dvoje ili troje. Prema tome, ta kritika, oni su bili u SRS-u i tako dalje, prvo treba da pođe od činjenice da je Aleksandar Vučić bio generalni sekretar SRS-a, pa ako kritikuješ Šarovića, kritikuj i Vučića, ali ako kritikuješ Vučića imaš ćeš problema, a Šarovića nećeš jer on nije na vlasti. Tako da je to apsolutno jedna hipokrizija najvišeg nivoa. Uzet ću vam primjer Gordane Čomić, koja je, kada smo svi mi bili zajedno u toj velikoj stranci, i Vučić i Šarović i moja malenkost, nas optuživala u onoj maloj skupštini u Kralja Milana da smo fašistička stranka. Znači, ako smo fašistička, generalni sekretar ili nešto je Vučić, Himmler ili Gering, ne znamo sada šta je, ali to njoj nije smetalo, borkinji za ljudska prava, da bude ministar i Siniši Malom, koji je bio u demokratskoj stranci, koliko sam čuo, Vesiću, koji je bio savjetnik DPS-a, Šapiću, koji se sada bori protiv 5. oktobra, bio u DS-u. Tako da te moralne lekcije stvarno ne može niko da nam drži. A drugo, za razliku od nekih koji su lutali i nacionalno i tako, ja ne znam šta je sramota biti u onoj nacionalnoj stranci. Sramota je što se ta stranka... Stranca koja je bila veoma jako uticajna, da. E, sa šta se među vremenu desilo svima što su prešli u naprednjake, to je njihova sramota, nije Šarovića. A samo malo se zadržim, pošto ostaje tu još jedno pitanje vezano sa Šarovića i Vučića, pitanje je dolaska njegovog u emisiju. Kakav je generalno bio njihov odnos? Pošto kaže, mnogi lepe tu etiketu da je on Vučićev trojanac na političkoj sceni Srbije i da on sve ovo što radi, a dosta kritikuje, odnosno kako on kaže, iznosi činjenice o opoziciji, nacionalne pogotovo, da on to radi sve za korist opstanka vlasti Aleksandra Vučića. Kakav je bio njihov odnos tu radikalima? Ja sam nešto načuo, ali ajde, mislim da je bolje vama da prepustim reći. Pa ti koji kritikuju gospodina Šarovića treba da prođu dva testa. Prvo je da to javno kažu, a ne u komentarima anonimno, a drugi test je da tu kritiku usmere prvo ka Vučiću, pa će da vide kakve će kontra efekte da ima, jer Vučić je bolesno sujetan kao i svaki uzurpator Ustava. Njihov odnos je bio takav da jednostavno, ja ne znam nijednu osobu da je Vučić pokazivao prema njoj takav odijum u stranci kao prema Šaroviću. To vam mogu garantovati. Ne bi sada iznosio privatne detalje, ali verujte mi da je to činjenica. Dobro, na kraju, jel verujete da će se Vučić odazvati? Evo, Nemanja mu je poslao pre neki dan poruku, predložio mi neke termine. Da li vi verujete ovako da će se on odazvati i održati reč? Jel se sećate kada je Vučić bio u redakciji Nina?
kod Ćulibrk se zove ovaj novi, da? Se sjećate kako se ponašao osiono, bahato i pojavio se navodno kao demokrata da razgovara sa opozicionim nedeljnikom. Posle se ispostavilo da je on kupio NIN, to jest da je... Znao se to i ranije da bi ušao. Da. E, ne daj Bože, ako se to vama desi, doći će.